Dragi naši ljubitelji tradicije i kulture, dobar vam i ovaj dan. Danas se družimo sa Srđanom Tatićem. Srđane, dobro ti nama došao. Bolje vas našao. Kako si ti, Srđane, kako provodiš ove dane? Pa moram reći da sam lepo. Lepo iz više razloga, u lepom društvu, na lepu temu i kako onda drugačije nego lepo. Naravno, folklor je neiscrpna naša tema. Čime se sad baviš trenutno, čime si se bavio, a onda ćemo da krenemo naravno iz početka. Otkud ti u folkloru i zašto si počeo? Pa evo jedno teško i kompleksno pitanje za početak, ali evo da odgovorim na isto. Dakle, pored svih poslova i angažmana koja sam imao u periodu koji je iza mene, a to su decenije godina, trenutno se bavim, verovali ili ne, poljoprivredom. Dakle, posle medija, posle aktivnog bavljenja folklorom, pa čak i turizmom, evo ja stigao i do poljoprivrede. Pa dobro, to je mnogo dobro i zdravo. Na kraju krajeva zdrava hrana je mnogo bitna i negde nam je put ka budućnosti. Pa slažem se, ali pored toga ovo prija zbog nekog mira, opuštenosti, bez stresa, tako da, evo, trenutno sam u toj aktivnosti, što ne znači da će tu i da me to zadrži. Pa dobro, verovatno posle svih tih gužvi u folklornom životu, ali nisi se ti povukao iz folklornog sveta, malo, valjda da napuniš baterije ili da se regenerišeš, pa... Pa nazad. Pa naravno, pa nego kako drugačije. Pa jeste, evo, jedina moja veza trenutno sa folklornim svetom je kroz Evropsku smotru, ali pretpostavljam da ćemo to malo nešto kasnije, podrobnije o tome. Hoćemo. Tako da, evo, Srđan Tatić je trenutno se bavi poljoprivredom, ali i još nekim drugim stvarima koje, pretpostavljam, vašem auditorijumu iz mog privatnog života nisu toliko bitne niti zanimljive. Ali šta nam je bitno? Bitno nam je da kažemo da dolaziš iz Vukovara, dolaziš iz Hrvatske, u Vukovaru živiš. Da, ja sam rođen u Vukovaru, živim u Vukovaru, tamo sam radio, tamo radim, tamo mi je porodica, dakle tamo mi je sve. I sad idemo na početak. Folklorna priča Srđana Tatića. Ta-na-na-na! Folklorna priča Srđana Tatića počinje zamislite, Vukovaru. Rođen sam tamo i taj nekakav moj folklorni deo života počinje zapravo s mojim početkom mog obrazovanja. Kad sam te 81. godine septembra počeo prvi razred, negde krajem tog meseca, nekim sledom da li normalnih, planiranih dešavanja se desila i neka, ajde da kažem, neka vrsta mini audicije za folklornu sekciju unutar škole, koju sam ja, zamislite, i prošao. I eto, bavio sam se folklorom, dakle, od te 81. do negde aktivno 90. godina, kada sam prestao zbog poznatih nemilih ratnih zbivanja na području Hrvatske. Tu je nastala jedna pauza od godinu do 2 dana i onda sam se počeo opet baviti folklorom, ali sad u nekom drugom smislu, a to je bio onaj pedagoški. Tako da, što se tiče ovog početnog dela, nekako se to sve brzo razvijalo u mom slučaju, da sam ja za nekoliko godina stigao do izvođačkog ansambla usred nekih okolnosti koje su bile smene generacije u tom izvođačkom ansamblu i onda smo mi koji smo bili mlađi stasali već dobili, da kažem, na brzinu priliku da uđemo u izvođački sastav tog folklornog ansambla kulturno-umetničkog društva Maksim Gorki. Maksim Gorki je bilo društvo kombinata Borovo, Jugoslovenskog kombinata gume i obuće Borovo i bilo je jedno od 5 najjačih folklornih ansambala u Hrvatskoj. Tako da sam imao priliku da za to neko vreme do rata proputujem dosta zemalja, dosta festivala i da zapravo u punom smislu reči upoznam sve čari folklora. Šta je tebe zadržalo? Pričaj nam malo kako je bilo na tim putovanjima, kako je bilo na probama, neke prve koreografije koje si naučio i nastupi. Pa bilo je
sve je to generalno gledajući isto ili slično svuda. Međutim, ono što je, da možda povučem neku paralelu iz sadašnjeg vremena i ondašnjeg vremena, recimo ono što je zanimljivo, ja sam imao priliku da često viđam u ansamblu stručnjake, koreografe iz određenih oblasti etno-koreoloških celina. Tako da, evo, ja sam za tih nekoliko godina upoznao i gospođu Desu Đorđević, i Vasu Šoća, i Kljacu, i Ivana Ivančanina. Tako da su jednostavno, nekada se to više radilo s tim stručnim ljudima iz struke, koreografima, nego što se to nešto danas radi. Ne znam zašto je to tako, ali možda kroz ovu priču dođemo i do tih razloga. Ali, znači, što se tiče tih mojih nekih moje aktivnosti u folkloru, bilo je to davno sad sa ove distance da se ja nešto prisjećam svega toga, ali zadržalo me sve ono što ljude zadrži u svetu folklora. A to su ta zanimljiva putovanja, lepa druženja, lepa kvalitetna prijateljstva koja traju. Tako da su to neke čari koje ostaju i koje su nepromenljive bez obzira na vreme koje dolazi i na sve uticaje koje eventualno negativno utiču na društveni život, pa samim tim i na život folkloraša. Pomenuo si Desu Đorđević da je dolazila na vaše probe, da vas je učila. Kako je bilo tad kad je ona radila sa vama? Pa bilo je zanimljivo. Desa je neponovljiva. Nažalost, nje više nema i to je jedan veliki gubitak. Još uvek je se sećamo, mada je već dosta godina nije među nama, ali Desa je jednostavno osoba koja, iako ti ne želiš da se baviš folklorom, ti ćeš ako ništa drugo zbog nje barem da uđeš u sve to i da pokušaš da probaš, a kad uđeš ti si gotov, ti si ušao u mašinu i tu nema više povratka. Tako da Desa je bila žena koja je bila inspirativna, koja je bila dobrodušna i kojoj se verovalo na reč, bukvalno na slovo, tako da je s njom bilo lepo sarađivati, lepo raditi. Imao sam tu čast i zadovoljstvo da sa Desom budem i više od toga i privatno, tako da, eto, nažalost, takvi ljudi se ne zaboravljaju, ali nažalost nestaju. Evo, prva asocijacija, kad kažemo Desa Đorđević, ispričaj nam možda nekakvu situaciju koja je bila interesantna u saradnji sa njom. Pa možda nije primereno, ali što da ne. Radili smo nešto, da li okolinu Beograda ili tako nešto, i na terasi jednog restorana vukovarskog smo sedeli i od prvog starta se njoj dopao neki iločki travinac. I ja sam sebi uzeo za neku moralnu obavezu kad god idem u Beograd, kad se viđam s njom, da taj traminac bude tu deo tog mog prtljaga. I uglavnom smo mi završili smo mi tu večeru i sve to skupa, dolazi konobar, da li ćete još nešto, tamo, vamo. A tu je i vozač koji već nju treba da vozi za Beograd i sad konobar pita da li ćete nešto, mi svi nećemo, kažem, pa da mi uzmemo još jednu pa da krenemo. Tako da uvek je bila onako puna života, puna nekakvih, da kažem, iznenađenja pozitivnih i jednostavno je bila takva jer je žena iz naroda, neiskvarena i posvećena sebi i poslu kojim se bavila i ljudima koji su se bavili tim poslom kojim se i ona bavila. Srđane, kako je to izgledalo u tvoje vreme negovati srpsku tradiciju, kulturu na prostoru Hrvatske? Možda će se neko iznenaditi, ali mi nismo negovali srpsku tradiciju i kulturu na području Hrvatske. Mi smo negovali kulturu naroda i narodnosti Jugoslavije. Pretpostavljam da će neko se setiti iz tih mojih generacija i tog vremena. Svaki koncert je bio koncipiran tako da su se izvodile koreografije iz svih krajeva Jugoslavije. Pa krenemo od
Vardara pa završimo na Triglavu ili obrnuto ili s leva na desno. Uglavnom od 7, 8, 9 koreografija, tu su uvijek bile sve koreografije svih naroda i narodnosti, što je možda s neke druge strane bilo i dobro, jer smo morali sa svih tih područja imati te koreografe, te ljude, pa onda učiš kako se radi, koji su principi, pristupi radu i tako dalje, svako ima svoj neki način rade. Tako da, bilo je korisno, bilo je zanimljivo, ali je bilo i drugačije u odnosu na danas. Ali kako je vreme išlo, u redu, završio si, da tako kažem, aktivno bavljenje igranja, pa si prešao dalje u neke druge više vode. Neko novo vreme koje je donelo nešto novo, donelo je to potrebu očuvanja srpske tradicije. Tako da ono što je bilo, to je u nekom sećanju, a sad plivamo u ovim vodama sadašnjim. Razlika je tu u tome što je znači srpska tradicija onda bila zastupljena u onom segmentu koliko i sve druge tradicije, a sada je to dominantno. I koliko je važno da vodimo računa o takvim situacijama, o takvim stvarima? Pa ja mislim da folklor postoji upravo zbog toga, najvećim delom, jer da nema folklora, pitanje šta bi bilo sa srpskom tradicijom. Mislim da kroz folklor se najviše te srpske tradicije čuva. I meni je drago što danas imamo situaciju, možda je grub termin, ali ekspanziju folklora i mislim da je to dobro, bez obzira kako se gde radi, ali mislim da će se to nekom prirodnom selekcijom, nekom kristalizacijom i tamo gde možda nije dobro doći vremenom do tog nivoa da bude dobro, da bude lepo i kvalitetno i da se očuva tradicija. Naravno, čovek iz folklora je spreman na komunikaciju, zna kako da se ponaša, naučili smo to u folkloru, ali ti si malo više uradio od obične komunikacije i otišao si gde? Čime si se bavio? Što si radio u životu? Pa najduže sam vremena proveo u mediju. Ja sam igrom slučaja sam bio sekretar Kulturno-umetničkog društva Maksim Gorki i tu sam dosta sarađivao sa jednom koleginicom novinarkom iz lokalnog medija i koja je u jednom momentu mene pitala jel bi ti hteo da dođeš na radio da radiš? Pa kuda, mislim, ja nemam veze s tim. Otkud mene nađe? Da, jedino iskustvo je što slušam radio, ništa više, ali evo, prihvatim ja naravno, pošto sam ja znatiželjan i sve volim probati, prihvatim ja, odem na audiciju, budem primljen. 98. godine i zamislite, 99. godine mene izaberu za direktora radija. 14 godina sam bio direktor i otišao sam s te pozicije na neku novu, višu poziciju. Tako da evo, naravno radi se o lokalnom mediju koji podrazumeva da svi sve rade. Tako da nisam ja samo bio direktor koji je sedio u fotelji i odlučivao, znači bio sam ja i voditelj, bio sam ja i novinar, bio sam i speaker i sve što je u datom momentu trebalo, kao što sam rekao, svi sve rade. Tako da eto, a direktor odgovara naravno. Naravno, po ko će? Da, tako da i to je jedan lep period života bio, malo turbulentno, malo opušteno, ali sve u svemu, ovako, opet kažem, sa ove distance, gledajući unazad, lepa uspomena i lepo iskustvo, naravno. Da, mnogo je važno upisati u biografiju i taj segment. Da, evo da se pohvalim da sam dobio i zlatnu plaketu za povodom 25 godina radija, dobio sam zlatnu plaketu za doprinos u razvoju medijske kuće. Znači, setili su te se. Pa eto, možda sam ostavio neki utisak. I dobro, kako si ti rekao, dostigao si neki nivo, mislim, okej, postigao si šta si postigao i ideš dalje. Pa otišao sam dalje. Nikad nisam mislio da ću završiti bilo kojim poslom ili pitanjem u Zagrebu, međutim, eto, desilo se da sam završio u Zagrebu na mestu generalnog sekretara Srpskog kulturnog društva Prosvjeta. Prosvjeta, to je krovna institucija kulture Srba u Hrvatskoj. Možda da uporedim, da bi gledalci možda shvatili o čemu se radi, nešto tipa Savez amatera Srbije, recimo. Dakle, institucija koja se bavila kulturom Srba u Hrvatskoj i to na području cele Republike Hrvatske, a društvo je delovalo kroz takozvane pododbore.
to su predstavništva na području cijele Hrvatske. U moje vreme je bilo 51, od Dubrovnika skroz preko Rijeke, Like, Banije, Korduna do istočnih granica sa Srbijom. Tako da prosvjeta je bila veliko društvo, imalo je do 10-ak zaposlenih ljudi. Preko 100 volontera bavilo se, dakle, pored kulturnog amaterizma, izdavaštvom, informisanjem i nizom drugih aktivnosti koje su bile vezane i bitne i važne za egzistenciju Srba i srpsku tradiciju. Da evo spomenem i to da sam tokom aktivnosti na toj poziciji bio ujedno i glavni odgovorni urednik dečijeg časopisa Bijela pčela, čija je redakcija u Rijeci, a Bijela pčela to je dečiji časopis koji je u Hrvatskoj priznat od strane Ministarstva obrazovanja i to je pomoćno sredstvo u nastavi na srpskom jeziku, a Bijela pčela je nešto što je nekad u moje vreme bila, recimo, Mudra lasta. Šta znači sekretar društva? Bog i batina. Sekretar u prosvjeti je odgovorna osoba, dakle on odgovara za sve i on je taj koji upravlja društvom. Predsjednik je tu neko ko je figura, ko postoji, ali nema nikakvu odgovornost i nema nikakvu ulogu veću u odnosu na sekretara. Dakle, sekretar je kao i nekad, sve. U svom tom procesu, u svim tim obavezama, edukuješ se, učiš, napreduješ i dalje. Ok, sekretar si u prosvjeti, ali ideš i drugom linijom, ideš u Kikindu. Pa da. U Kikindu sam zajedno sa jednom grupom kolega na nagovor Coke Vasić krenuo zajedno u taj novi smer vaspitač za tradicionalne igre. Više onako iz znatiželje nego iz neke želje ili potrebe, čisto onako da vidim šta je to što je nadgradnja onoga što ja znam. I onda kad sam krenuo, vidim u suštini koliko ja ne znam o svemu tome, jer folklor nije samo igra. Folklor je mnogo toga više od igre i od onog što se vidi na sceni. Tako da, evo, moram da se zahvalim po ko zna koji put pokojnoj Coki Vasić na toj njenoj upornosti da me nagovori i ubedi da ja prihvatim i da krenem u Kikindu. Bilo je to lepo vreme, doduše nisam ja bio toliko baš aktivan tamo kao ostale kolege koji su to sve nešto u rokovima na vreme davali i tako dalje. Ja sam to polako, onako, vojvođanski, lagano. Tako da to moje školovanje tamo, nećete verovati, traje još i danas. Studiozno. Da. Završio sam ja za 6 godina osnovne studije, 2012. godine i onda je to tako malo mirovalo sve do 2018. kad sam položio sve ispite na specijalističkim studijima i još uvijek, evo, sad se bavim završnim radom na tim specijalističkim studijima. Dakle, ja sam još uvijek aktivno u Kikindi, nadam se da će to potrajati dok ja to ne završim. Žao mi je, čujem informacije vezano za Kikindu da je slaba zainteresovanost studenata za to. Zašto, ne znam, ali stvarno je korisno to što je napravljeno. Možda je malo na brzinu i nespretno, ali nespretno možda samo iz želje da što pre to se pokrene, ali verujem da i druge kolege koje su tamo bile i to sve završile, da imaju koristi od toga, ali stvarno, ono što sam rekao, nisam se šalio, da zapravo kad sam krenuo u Kikindu sam skontao koliko ne znam, a mislio sam da znam puno. Tako da, evo, ja možda da apelujem na sve one koji možda imaju priliku, ne čekaju se, dvoume se da to upišu, jer zaista je korisno. Što ti nama kažeš da je to mnogo dobra škola? Pa, po meni je najvažniji onaj deo metodologija rada. Svi smo mi imali nekakav svoj način rada koji sa decom, naravno, koji smo izgradili na osnovu iskustva gledajući i kradući od drugih. Međutim, ova metodologija rada je zasnovana na nekoj naučnoj osnovi i onda kad ti tu, pored te
toga dobiješ još neke informacije iz psihologije, pedagogije, sociologije, pa nekih drugih disciplina, onda ti možeš malo drugačije da napraviš taj svoj način rada koji će biti prilagođen uzrastu dece, ali ne možeš ti raditi sa svima jednako i na isti način. Tako da, ne bih ja rekao da je tu bilo nešto obimno, nešto teško. To je bilo zasnovano na tome da to zadovolji neku normu obrazovne institucije, da bi se to danas sutra moglo priznati kao zvanje, zanimanje, da ljudi u Srbiji sa tom diplomom mogu ravnopravno raditi u tim institucijama za koje su se školovali. Tako da, ja nisam stekao utisak da je to nešto bilo teško, da je bilo naporno, možda zato što je to bio, ajde da kažem, na neki način deo mene. Ja sam to voleo, volim i onda kad nešto voliš, to ti ide lakše savladavaš, jer težiš da naučiš što više, da više toga savladaš, da bi ti bilo kasnije lakše da radiš. Ja mislim u toj prvoj generaciji da je bilo nas 20-ak, ako ne i više. I to onako od profesionalnih igrača iz ansambla Kolo do nas iz lokalnih provincijskih ansambala, tako da i mi smo se svi lepo tamo družili, slagali smo se, stvorili smo lepa poznanstva, kasnije neke saradnje između ansambala, tako da nije to bila samo škole radije, već je to bilo i nešto više od školovanja. Srđane, evropske smotre srpskog folklora, znamo se iz prošlog veka još što se tiče evropskih smotri. To davno beše. Da. Prva evropska smotra na kojoj sam se ja pojavio, doduše kao igrač, 2002. godine, Deska, i ta smotra, da li zato što je meni bila prva ili je to zaista bila specifična smotra, meni i dan danas je sinonim za evropsku smotru. Kad neko kaže evropska smotra srpskog folklora, meni odmah nekako sine Deska. A posle Deske, 10 godina pre sadašnjeg vremena, smotra u Nišu. Te dve nekako smotre su mi onako legle. Kakav je utisak bio tad kad si bio igrač, kad si se pojavio na sceni? Pa da li sam ja takva osoba ili sam jednostavno tako išlifovan iz tih vremena prijašnjih, meni je svaki koncert jednak. Ja nisam imao sad tu neku euforiju, neku da sad koncert na nekoj maloj sceni u malom mestu nebitan je. Velika scena bitan je. Ne. Meni je svaki program, svaki nastup, svaki koncert bio jednako važan, jednako bitan i ja sam ga odrađivao i odigravao sa najvećim žarom onako kako to i treba da bude. Tada je bio veliki broj folklornih ansambala iz dijaspore. Pa ja se sad ne sećam toga, davno je to bilo, ali sećam se, znači, onog kola za Guinnessovu knjigu rekorda i sećam se da je bilo, da, dosta ljudi, ali sad, ako baš ne znam ansambala koliko, ali znam da je to bilo tu negde. Sećam se 20-ak ansambala, to je bila jednodnevna još uvek smotra. I onda se kasnije počela ta neka ekspanzija zainteresovanosti, pa se to povećavalo, da bi došli od ove godine do 45 ansambala. Da, ali znamo mi da se dešavalo na tim evropskim smotrama da bude 64, 5. Bilo je. Je li to bilo toliko dobro da si ti se zadržao u tim vodama i da si deo evropskih smotri? Pa ja znam da sam zadnji put na evropskoj smotri igrao u istočnom Sarajevu. Ne znam koje je to godine bilo. I tad znam da smo, zašto sam igrao? Igrao sam zato što je ansamblu izvodio Crnorečje Dese Đorđević, koreografiju koju ja nešto posebno volim, da li zbog Dese, da li zbog igara, ne znam. Tako da sam izrazio želju da igram i to je bilo zadnji moj javni nastup, inače, ne samo na evropskoj smotri, već inače u folkloru. Tako da, zadržalo me sve ono što je zadržavalo igrače u folkloru, a to je ta, posebno na tim evropskim smotrama, ta posebna neka euforija, posebna ta atmosfera sa puno ljudi, puno različitih ansambala, tako da tu ima šta da se vidi. Kako si ti doživljavao sve to? Znamo, takmičarski deo je obavezan i euforija oko spremanja, ali
ona druga strana medalje je ono valjda kad prođe to takmičenje. Pa se čovjek opusti. Pa doživljavao sam kao i svako drugi što je doživljavao, onako opušteno. Tako da, to su u stvari bili isto tako lepi trenuci, možda ne mogu reći da su bili lepši trenuci od samog nastupa, ali svakako lepi trenuci koji ostaju, evo. Ja se sad uvek setim te deski koja mi je bila prva smotra, ona je bila 2002. znači pre 21 godine. Tako da, sve skupa je to lepo i korisno i zato i traje. Sad sam se ja setila kad pričamo o deski. Na toj evropskoj smotri specifično bravo za Kristifora Brcana, evo ovom prilikom i za njegovo... Pozdrav. Pozdrav Kristifore i za njegovo društvo. Oni su, pošto veliki broj učesnika tamo i valjda potrebno je nešto i da pojedu. Ali se sećaš onih posuda i gulaša? Pa svidelo mi se, ja inače volim, ja sam po prirodi gurman, što se da i videti. Tako da, kažem, svaka ta smotra ima neke svoje čari, neke svoje posebnosti i to je zaista nešto što treba da traje i treba da i nove generacije dožive i da uživaju u tome. Malo smo mi u posljednje vreme to modernizovali i nisu te više smotre onakve kakve su bile u početku, ali dobro, valjda je to neka nova vremena, neki novi trendovi, pa i mi idemo uz te trendove, tako da po meni je najvažnije da smotra traje, a mi smo tu da je nekako fokusiramo, ukalupimo u nešto što treba kako treba ona da izgleda i da ona bude prikazana. Da, evropske smotre srpskog folklora dijaspore su se ranije održavale u raznim zemljama Evrope. Međutim, od relativno skoro ste, obzirom da si ti deo vrha, piramide, ako mogu tako da kažem, odlučili da ta okupljanja budu u Matici u Srbiji? Pa jeste, evo, pošto sam ja deo piramide vrha, ja sam sekretar Asocijacije srpskog folklora koja organizuje Evropsku smotru. Da, mi smo doneli odluku da se Evropska smotra stacionira na području Republike Srbije i Republike Srpske. 2 godine da se održava na području Republike Srbije, a 3 u Republici Srpskoj. I to je pravilo koje smo počeli od ove godine, obzirom da je ove godine bila prva Evropska smotra nakon korone i u organizaciji novo oformljene Asocijacije srpskog folklora dijaspore, odnosno društva koje je registrovano na području Republike Srbije, koje upravlja i organizuje Evropsku smotru. Kakva je situacija sad kad pričamo o dijaspori? Koliko se u našoj dijaspori vodi računa o negovanju naše tradicije i kulture? Pa na osnovu onoga što se vidi na Evropskoj smotri, to nam je nekakav relevantan podatak, da tako kažem. Ja sam zadovoljan, jer mi zaista imamo veliki broj ansambala koji su brojni, koji su uigrani, koji lepo izgledaju na sceni i koji u punom smislu reči su pravi ambasadori srpske tradicije tamo negde daleko gde žive i rade. Pomenuo si sad posljednja koja je održana bila u Novom Sadu, prva posle malo duže pauze. Tvoj zadatak na ovogodišnjoj smotri je bio? Pa moj zadatak je bio da organizujem smotru. Šta to znači? Ajde da sad idemo redom. Šta da vam kažem? Lepo, naporno i ne znam da li bi prihvatio više. Šalim se. Evropska smotra srpskog folklora dijaspore je zaista jedna manifestacija koja treba da ima jedan svoj nedodirljivi status. Ona mora biti nešto posebno, nešto što je svečano i nešto što mora biti priznato od strane države Srbije. Mi smo po prvi put ove godine imali nešto blizu toga. Imali smo činjenicu da je predsjednik države bio pokrovitelj. Imali smo situaciju da je na smotri bio izaslanik predsjednika države koji je ujedno i otvorio smotru. Imali smo tu niz drugih izaslanika, vodećih političara
Tako da mislim da smo mi na dobrom putu da nekako pozicioniramo tu evropsku smotru na ono mesto na kome ona zaslužuje i treba da bude. Sad, sve drugo je na nama, šta mi hoćemo u onom programskom smislu, a šta neće. Ono što sam primetio ove godine, to je da je smotra bila prevelika u smislu broja učesnika, kako broja ansambala, samim tim i broja igrača. Mislim da bismo tu morali ozbiljno napraviti neke rezove i da se vratimo na neki optimalan broj ansambala koji mogu učestvovati na smotri, jer zaista ovo jeste lepo kad traje 2 dana, kad traje po 7-8 sati svaki dan, ali iza scene je to malo drugačije. Prva stvar je što mi, realno gledajući, ne u Srbiji, u Evropi ne postoji adekvatna dvorana koja može odgovoriti zahtevima da primi 45 ansambala, u smislu da im obezbedi sve potrebne preduslove za njihov smeštaj i za njihovu adekvatnu pripremu za nastup, što svako društvo očekuje. Koji broj igrača je po folklornom ansamblu? Pa, dakle, mi smo imali, ja sam to malo pre rekao, 45 folklornih ansambala ove godine na smotri. Prema nekim podacima to je skoro 1400 folkloraša bilo na sceni u toku 2 programska dana, bez članova orkestara. Znači, mi možemo računati da je to bilo preko 1500 izvođača na sceni dvorane Spens u Novom Sadu. To je trebalo sve obslužiti, svima donekle pružiti iste uslove. Nažalost, kao što sam rekao, ne postoji dvorana, pa tako ni Spens nije dvorana za ovakve programe, ali mi smo pokušali da iz te dvorane izvučemo maksimum i da napravimo što bolje uslove i za izvođenje programa i za praćenje programa. Međutim, koliko god smo se mi trudili, ne znam koliko smo uspeli. Ali smotra je održana, oni koji su pobedili, oni su zadovoljni, oni koji nisu pobedili imaju pravo da se ljute i to je jednostavno tako. To je deo tog takmičarskog duha koji jednostavno moramo prihvatiti da ne mogu svi biti prvi, iako ja sam znao reći i sad ću ponoviti da svi oni koji su došli na Evropsku smotru su zapravo svi pobednici. Jer oni su prošli kvalifikacione smotre u svojim zemljama i kao najbolji su došli na ovu završnu smotru. Tako da su oni u suštini svi pobednici, ali samo njih nekoliko ovde bude pobednik. Ali u suštini, mnogo je bitno da se okupe, da se druže, da se upoznaju međusobno i ta prijateljstva ostaju, ja mislim, zauvek. Pa ja mislim da je to i urađeno tako, jer mislim da nekih drugih ciljeva ne bi trebalo da bude, jer jednostavno to je prilika da se oni upoznaju, da se druže i da ta druženja nastave do naredne smotre i naredne smotre da ih još šire dalje. Srđane, šta je tebi značio folklor, kad kažem folklor u širem smislu, za tvoj privatni život? Kad sam bio mlad, to je bilo onako jedna prilika za druženje, za nekakav rad, za putovanje, za upoznanje. Ja sam se folklorom bavio 80. godina, kad nije bilo nekih društvenih sadržaja kojima se neko mlada osoba mogla baviti, onda ti je bio sport, folklor ili tako neki ti segmenti društvenog života jedine prilika da se ti negde izađeš u neki deo sveta. Tako da u tom periodu to je bilo nešto što je bilo korisno, što je bilo lepo, pogotovo nema svaku priliku da putuje, da ide po svetu, da igra folklor, da ideš na more sa 50 ljudi i tako dalje. Tako da, i onda tako dalje i tako dalje, sve je to bilo lepo dok ne dođe porodica i onda to malo postane i opterećenje, pa tu malo trpi i folklor, trpi štit, trpi porodica i onda tako polako se postavljaju prioriteti, pa onda uvek nešto negde zakažeš, ali ko se jednom zaljubi u folklor, taj folklor ne ostavlja, tu nema
rastave, to traje, jedino neka jača sila koja se pojavi, možda u mom slučaju to bilo, ali evo, još uvijek sam ja tu u folkloru, još uvijek se ne dam, iako ne znam da li je zgodno ili ne, a da spomenem da sam ja se u Hrvatskoj prestao baviti folklorom i svim kulturnim dešavanjem silom prilika, jer rekli su mi da su potrebne promjene i da jednostavno treba da dođu neki novi klinci na moje pozicije, na moje mesta. Ja sam to prihvatio tako i jednostavno, ovako blago rečeno je to bila takva vrsta mog odlaska i svega toga. Međutim, žao mi je što se to sve desilo, jer nismo spomenuli, ja sam bio 10 godina direktor ansambla narodnih igara Srpskog kulturnog društva Prosvjeta, ansambla koji je bio jedan od najtrofejnijih ansambala na Evropskoj smotri Srpskog folklora dijaspore, koji je na svakoj smotri osvajao neku poziciju. Uglavnom su to bile zlatne i srebrne plakete i posebne nagrade. Čak smo se i kroz taj moj rad u ansamblu bavili istraživačkim poslovima, pa smo istraživali tradiciju Srba vukovarskog kraja, pa napravili koreografiju, pa za tu koreografiju dobili i specijalnu nagradu i radili smo rekonstrukciju kostima vukovarskog kraja i tako dalje. Ali eto, bile su potrebne promjene su došle i sad su one na snazi. Tako da ja sam se malo odmakao od svega toga i stacionirao u Evropskoj smotri, tako da se bavim sad folklorom tu s vremena na vreme, kad treba više, kad treba manje, tu sam. Rekao si da ste obradili oblast Vukovara, igre, pesme, narodna nošnja. Koliko se sačuvalo od tog tradicionalnog imetka? Pa nije se sačuvalo ništa. Zanimljiva je činjenica da recimo u tom poslu koji smo radili, ja sam posjetio Etnografski muzej u Beogradu kad smo radili rekonstrukciju kostima. Etnografski muzej u Beogradu nema ni jedan predmet narodne nošnje s tog područja. Isto tako muzej Slavonije u Osijeku nema ništa. Ali eto, mi smo se, zasukali smo rukave i mi smo krenuli u to istraživanje i onda smo uradili to što smo uradili. Bavili smo se uglavnom jednim običajima, to su kraljice koje su u selu Trpinja pored Vukovara bile najzastupljenije i najduže su trajale negde do 70. godina kada su prestale. Međutim, evo, u jeku, verovatno sad ove ekspanzije folklornih ansambala, ponovo vidim da se u nekoliko sela ondašnjeg kraja mog pojavljuju ponovo kraljice koje idu u vreme duhova, obilaze kuće, tako da evo, meni je drago ako smo mi imali tu neku ideju koju su prihvatili drugi da to oživi. Bez obzira kako, ali ponovo je pokrenuto i živi. Interesantna situacija vezano za evropsku smotru koju si pomenuo, koja je održana u Nišu, da ti je ostala u nekom malo većem, boljem sećanju i izvođenje te koreografije upravo o kojoj si pričao. I imali smo mi priliku, gledaoci možda neko ko nađe snimak te koreografije će vidjeti jedan kulen u korpi i svašta nešto. Ajde ti nama sad opričaj, izdivani nam, kako ti kažeš. Priča ide od smotre pre. Kada je, mislim, žiri ili tako nešto je bilo, sad ne znam baš precizno, pokušano da ih se potkupi s jednim kulenom da bi se osvojila neka pozicija, ne s moje strane naravno, već pozicija nekih drugih. I onda su oni shvatili da je kulen u stvari s tog mog područja stigao i onda su u nekom slobodnom vremenu su pojedini uticajni ljudi, da tako kažemo, u svetu folklora, rekli ako želiš da tvoj ansambl osvoji neku nagradu, mi hoćemo da vidimo kulen na sceni. Pošto smo mi izvodili neki običaj
običaj pudarenja, a to je običaj čuvanja vinograda i grožđa u vreme kad grožđe sazreva. To je sasvim bilo prihvatljivo i prilagodljivo da mi na scenu iznesemo kulen, jer se tad jelo, tamo pudarilo se, boravilo se u vinogradima određeno vreme. Tako da, eto, mi smo prilagodili tu koreografiju, bila je tu jedna korpa sa kulenom, sa pogačom, sa, ne znam, grožđem, koja je tako prodefilovala ispred žirija, da on stvarno vidi da je to tu, i onda sam, dobio sam povratnu informaciju od članova žirija da su osetili čak i miris tog kulena. Naravno, to što smo mi osvojili tad na toj smotri nema veze s tim, jer ja nisam opterećen nikad bio, niti sam na Evropsku smotru vodio ansamblu da bi nešto ansamblu osvojio. Znači, išli smo upravo zbog onoga da se deca druže, da se upoznaju i da se šire ta poznanstva i naravno da se uspostavlja saradnja sa ansamblima. Tako da, to je bila jedna zanimljiva anegdota. Hvala sad što si me podsjetila na to, ali eto, ima dosta toga, samo što ne može se čovjek svega uvek setiti, ali eto, uvek ima nešto što je zapamtio. Ja verujem da u tvom folklornom dugom životu ima dosta interesantnih situacija i anegdota. Pa ima, evo sad spomenuli smo te u Evropsku smotru, verovala ili ne, ja sam u rukovodstvu Evropske smotre od 2002. godine. Znači, koliko? 21 godinu sam ja član što Saveta Evropske smotre, što sad asocijacije, i po stažu sam najdugovečniji član Evropske smotre. Svi su se drugi menjali, a ja sam tu kao neka konstanta, ne znam da li je to dobro ili to nije, ali evo, ja pamtim, posle deske je bila ta neka konstitutivna sednica u Švebiš Gmindu, i od te 2002. godine ja sam zvanično član Evropske smotre srpskog folklora, predstavnik Hrvatske. Kako je bilo svih tih godina? Verujem da je bilo i uspona i padova i situacija koje kakvih, ali sigurno je bilo i interesantnih i dobrih. Pa bilo je svega. Teško je sad sve to sažeti u kratkom vremenu i svega se setiti, ali ono što je mene tad strašno užasavalo, a to je činjenica da smo mi na tribinama, u salama imali navijačku atmosferu, sportsku atmosferu, i to negativno. Da su jednostavno ansambl bili negativno nastrojeni jedni protiv drugih. I onda smo mi dosta radili na tome da se to jednostavno anulira, da se to pretvori u nešto drugo, jednu lepu koncertnu atmosferu, a ne da mi imamo neku navijačku koja je neprimerena i programu i onome čime se mi bavimo. Da, i popreko da se gledaju. Mislim, mi smo došli tu sa istim ciljem. Ok, neko ima više želje da pobedi, neko ima manje, neko nema želje uopšte, neko je došao čisto da dođe da vidi, ali mislim da smo svi tu kao neki poslanici naše tradicije i kulture i da moramo se prvenstveno ponašati shodno tome, da smo mi nosioci i čuvari srpske tradicije, moramo biti fini, kulturni i lepo se ponašati. Pomenuo si porodicu malo pre i koliko ti znači. Tvoja gospođa je takođe deo folklornog tvog života. Pa da, zanimljiva je priča, ali ja sam je učio da igra folklor. Što mi je to nešto poznato. Eto, staćemo na tome, pošto ti je to poznato, znaš kako to ide. Da, igrali smo folklor i evo, i naša ćerka sad igra folklor kao početnik. Nadam se da će upoznati sve one lepe čari folklora i da će da ostati u lepom sećanju nekada, kao što, evo, supruga i ja se lepo sećamo nekih dešavanja, kao, evo, što se i nas dvoje sećamo tih nekih godina koje su iza nas. Vreme provedeno u folklornom ansamblu, koliko ti je značilo? Pa što se tiče vremena koje se provodi u ansamblu, sve zavisi u kom angažmanu je to. Kad si igrač, onda je to bezbrižno.
kad si rukovodilac, onda je to s nekim drugim obavezama, a kada si još na čelu ansambla, onda je tu ima i stresnih situacija, a uglavnom je to sve nešto što je lepo i prolazno, mislim na te negativne stvari, jer uvek kad se nešto desi na kraju lepo, onda se ovo sve što je ružno i što je malo teže zaboravi. Tako da ja sam uvek vodio računa da ne ono što je teško i što je ružno ne zaboravim jednostavno, a pamtim ono što je lepo. Međutim, puno tog lepog je bilo da jednostavno se ni tog više ne mogu svega setiti. Tako da moram priznati da je to jedan lep period života, u mom slučaju to je dobar komad života i ne bi se menjao. Da li je bilo situacija kada si možda prebacio sebi i rekao, Srđane, šta ti je ovo trebalo u životu? Pa možda da, na brzinu onako, iz prve. Ali kad čovjek malo više razmisli šta si sve dobio za uzvrat, onda ipak se malo predomisli. Jer ja mislim kao što fudbaleri ili ljubitelji fudbala kažu da je fudbal najlepša sporedna stvar na svetu, ja to nesumnjivo mogu reći da je folklor za nas najlepša sporedna stvar na svetu. Srđane, sad kad ovako pogledaš unazad, recimo kad se osvrneš na tvoje godine provedene u folklornom svetu, da li imaš poruku našim gledaocima da pošalješ? Pa jedina moja poruka je u stvari možda apel više, a to je da apel prema roditeljima, da usmere svoju decu ka folkloru. Jer folklor, ono što sam već rekao, nije folklor samo igra. Folklor je više od igre, pa ja bih možda rekao da je folklor i neka vrsta savršenstva. Jer folklor je sastavljen, da kažem, narodskim rečnikom od više tih nekih delova. Na kraju krajeva folklorom se ne može baviti svako ko hoće, već neko ko je predodređen za to, jer tu ima niz raznoraznih tehnika koje moraš savladati i kojima moraš vladati da bi se mogao baviti folklorom. Dakle, to je jedna plemenita disciplina koja čovjeka može samo da oplemeni, da ga uzvisi, a to ne možemo dobiti nigde, sem u nekom društvu, u folklornom ansamblu. Tako da, evo, mislim da je spas od mobilnih telefona, tableta i ostalih novotarija jednostavno bavljenje folklorom, jer ako želimo da sačuvamo deci zdravlje, mislim da je ovo pravi put. Dragi naši ljubitelji tradicije i kulture, ovo je bio Srđan Tatić. Došao nam je iz Vukovara da se malo družimo. A u nekoj narednoj emisiji biće još gostiju iz dijaspore. Prijatno i svako dobro.